veliki pozdrav tebi, prevar uvek namešte na da. Malo spontan ovaj live, ali nisam znala kada će doći sačno kući, tako da svakako nisam tava da ostanem dužna, jer sam obećala da ću da uradim. Sačekat ćemo da se još nešto ljudi prikupi. Šta je s kamerom, čoveče, masno mi je nešto. Čekaj da obrišem kameru prstom, ono, sekund. Bolje, bolje. Uf, hajde se malo ljudi prikupe, jer sam spontano učila da snimam. Joj, ležem u krevetu, čekajte da se namestim ovde. Da mogu lepo da snimam. Evo ovako. Da im hoće li nas biti par, lepo je vreme pa su ljudi još vani. Uf. Ne znam da li ste gledali Euroviziju. Nećemo samo o Euroviziji, pričat ću i na druge neke teme, ali moram na ovu temu, definitivno. Na Lepoti neće da se pobedi Ukrajina. Lepoti reće da će pobedi Ukrajina, pa naravno, ljudi, vi smatrate u moje prognoze. Ja sam vidovita nale. Znači, ja kad vam nešto kažem, tako ću vam reći da će Dejan Dragović pobedi Zadrugu. I to će da se desi. Tako da, verujte meni, moje prognoze su uvijek tačne. Ja sam vam nova Baba Vaga. Lepa si kao uvijek. Hvala puno. Eto. I ovako, samo imam malu trepavic namažan i to je to. Zdravo, naravno, puno pozdrav. Puno pozdrav tebi, Sonjice. Pozdrav, Kato. Što piše? Aha. Slavi Bibaj. Dobro, i tebi veliki pozdrav. Evo ovako. Evo što već ima malo ljudi da ne čekate. Izvinite što je opet spontan live, ali tako se dešava u zadnje vreme šta radim. Pa gde si nale? Tu sam, tu sam. Evo ovako, ja ću vam reći moje mišljenje konkretno za Euroviziju. Ja sam gledala i kako su glasali pojedinačne zemlje što se tiče glasanja, ne samo žire nego i glasova, i onda mogu da vam kažem kompletan utisak. Evo ovako, što se tiče naše pobede, ja smatram da je ovo velika pobeda, ona je dobila svakako nagradu za najbolji umetnički nastup, što je i sasvim okej. Ja sam i prognozirala da ćemo biti barem u top 10, pa čak i u top 5, znala sam da ne možemo pobedimo i rekla sam da će Ukrajina pobedi. Zato što, ja mislim da bi trebali da pustimo da Ukrajina pobedi u svim sportskim aktivnostima i u svemu i da jednostavno se predamo, da kažemo, u svemu su najbolji i tako da pokažemo solidarnost malo sutra, mislim, da je tako. Zašto to nismo radili u drugim zemljama gde se isto ratovalo, zašto ti ljudi isto nisu dobijali neke nagrade ili ne znam šta, jezivo. Znači, jezivo šta se radi. Evo sad ćemo konkretno po enima pričati i reći ćemo kompletan utisak. Za mene dve zemlje koje su mi oduševile, stvari, jedna zemlja koja nije ušla u finale, što mi jako žao što nije ušla u finale, to je Kipar. Pesma mi se jako dopala, jako, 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 i šteta što nisu ušli, barem da su mogli da učestvuju. Onda, od ovih zemalja mi se svidla Moldavija, naravno zbog Kolceta. Kolce je bilo top. Moldavija mi se dopala, da, moram da priznam. I naravno Španija. Španija zbog celokupnog nastupa koji je izgledao kao neke svetske zvezde. Znači, zaista su se potrudili onoliku koreografiju plus pevanje, jako teško izvesti. Sve u svemu, svidjela mi se nastup i onako bi volao da vidim neki nastup neke svetske zvezde. I zaista, ja bi dala Španiji definitivno zbog celokupne priče, dala bi im 12 bodova. E sad, da li mi se ako s tim sviđa ili ne, to je druga priča, ali jebi ga, to ti je danas tako. Šta mi da se našo splavaruše bolje? Ne, možemo da gađamo i da kažemo, evo, ovako ne valja, a mi nismo ništa bolje, brate. Upališ pink i sve ti isto, brate, ono, realno. Tako da, po meni se Španija najviše dopala i Moldavija. Znači, to su dve zemlje koje su mi, ono, celokupno bilo to, da, evo i Brena došla. Breno, gde si pošla? Gde ćeš, Breno? I ti hoćeš da kažeš nešto za Euroviziju. Koja se tebi maca najviše dopala, a? Je bila neka mačka na Euroviziji. tako da, što se tiče našeg nastupa, mi smo, što se mene tiče, moralni pobednici, iz prostog razloga zašto. Ako izuzmem Ukrajinu koja je pobedila zato što je rat u njihovoj zemlji, a pesma je prosečna, znači meni čak ispod proseka, Moldavija bi bilo mnogo bolje, mnoge zemlje su bili mnogo bolje, ako izuzmemo njih, sklonimo ih sa strane, znači to je stvarno totalno neopravdano, onda, što se tiče Engleske i Švedske, njih su veštački hajpovali od strane žirija, pesme ništa posebno, barem po meni. Veštačko su ih hajpovali, ne bili došli do nekog vrha, znači isto totalno nema veze s publikom, jer smo videli kako je publika glasala i oni nisu imali većinu glasa kod publike. Mi smo imali i od Švedske i od Engleske više poena, što se tiče publike.
Jedino da kažem možemo da se merimo jeste Španija što se tiče bodova publike. Tu smo mislim u 3 boda razlika, znači to je sasvim okej, okay, zato što oni su stvarno imali vrhunski nastup. Možda smo mi imali taj umetnički deo, oni su imali taj nastup i to vizualno da mislim da je izgleda bomba. I pesma onako u totalno drugom fazonu. Tako da tu mi i Španija se koljemo za prvo mesto, tako bi ja rekla, realno, ako bi realno to gledali. E sada, što se tiče glasova žirija, moram da kažem sledeće. Isto politički, apsolutno, znači videlo se da se glasalo, zemlje koje te vole su glasali za tebe, zemlje koje te ne vole nisu glasali za tebe, većina nas ne vole, tako da većina nije, od većina zemalja nismo ni jedan bod dobili, kao recimo od Ukrajine. Ukrajina ni jedan jedini bod nije dala od strane glasova publike ljudi. A glasove publike možete zvanično stranici njihovo da vidite, jer mi nismo videli, mi smo videli celokupni broj bodova, nismo videli pojedinačno, ali to možete njihovo stranici da vidite. Tako da, što se tiče žirija, mi smo dobili 12 boda od Hrvatske, od Makedonije, 10, ne, lažem, od Crne Gore, od Makedonije smo imali 10, od, čekaj, da li još neko nama dao 12 boda? Ja stani sad od žirija. Žiri. Znači, znam Hrvatska i znam Crna Gora 12 boda žiri. E sad, da dalje ne mogu da vam kažem. Da li još neka zemlja bila sa 12 boda, ne znam. Ali znam za glasove publika. A to su bili Hrvatska, opet. Makedonija, Slovenija. Hrvatska, Makedonija, Slovenija. Švajcarska. I Crna Gora. Oni su nama dali 12 boda. Znači, to su zemlje koje su nama dali 12 boda od strane glasača, znači od publike. Ima zemlje koje nam nisu nijedan bod dali, tipa Ukrajina, nijedan jedini bod nije dala od strane publike, a mi smo njima dali 7. Dobro, to možemo sada da kažemo, ok, možda su i Ukrajinci koji su u Srbiji, trenutno ima ih dosta, oni glasali za svoju zemlju, što je i legitimno, može svak da glasa, jer mi nismo mogli da glasamo za sebe, ali mogli su drugi da glasaju za nas. Mi smo dali, Srbija je dala Moldaviji 12 poena od strane publike i dali smo 10 poena koliko se sećam Španiji, što je isto apsolutno opravdano. To su dve zemlje koje su mi se jako dopale, tako da, evo, Breno opet sabotira moj live, kao i po običaju. Breno, sabotaža. Ovo je čista sabotaža tvoja i ti si jako bezobraznica, jel nas, znaš? Se nazivi velika bezobraznica, samo me sabotiraš. Sve u svemu, mislim da smo mi jako dobro prošli. Jako mi je drago što sam videla jednu stvar, a to jest, ne mogu da nas razdvajaju koliko god hoće, Balkan konkretno, ali opet smo mi nekako složni. Koliko god da nam je, da kažemo, koliko god nas pokušali da zavade i koliko god pokušavali da neku mržnju i neko nešto između nas stvore, ipak smo mi složni. Kao što bi i Srbija glasala da je sad, mi nismo nastupili recimo u ne znam u nečemu, a da Hrvatska jeste i da predstavlja Balkan u tom smislu, da bi Srbija isto tako glasala. I meni je jako drago da je i Srbija i i kako se zove, to jest da je i žiri i publika u Hrvatskoj glasala 12 boda za Srbiju, to je baš svaka čast. I vidim da im se baš pesma svidela, tako da su baš ono, na TikToku sam bila milion puta da su Hrvati iskomentarisali i tako dalje i to mi je baš drago. Tako da eto, to je ono što vam kažem, isti smo narod, isti jezik govorimo, istu muziku slušamo, istu hranu jedemo, malte na isti vazduh dišemo. Tako da mogu oni da nas razdvajaju, ali to je to, brate. Svi mi volimo i ćevape i rakiju i mi smo ti isti. Isto koji volimo kolce da zaigramo, zato smo verovatno dali Moldavcima 12 poena i moram da priznam da sam zaista igrala kola. Kažem, kje, brate, ovo je kolce, ma daj. Jer ako sad živiš i ja tap i vidim da je kolo, znači baš kolo. Tako da sam se ja sinoć i naigrala. Ema me onako čudno gledalo fazono šta ti je. Sve u svemu, mi smo po meni moralni pobednici zajedno sa Španijom. Neću tu njih da uskraćujem, mislim njihov nastup se video. Sad će neko reći opet, nije to po njihovom ukusu. Ali mi je drago da, iako je žiri pokušao veštački da hajpu Englesku, da oni nisu prošli. I još jedna stvar za Nemce, to moram da komentarišem, izvinite, molim vas. Oni su dobili samo 6 boda od strane publike i nijedan pod od žirija. E sad, slušam komentare koje kakvih nemačkih i poznati ličnosti youtubera i tako dalje, gde je jedan nemački kompozitor Dieter Bohlen je rekao kao, eto, ne znam zašto Nemačka stalno uvek na kraju bude, uvek imaju najmanje bodova, uvek negde na dnu su ili su zadnji, mi moći da nas ne vole. Babatice, pogodio si, ne vole vas. I to je činjenica. Ne vole vas ni oni najbliži. Što sam vrlo često, pogotovo na Eurovizijskom glasanju, pazite, Holandija, Belgija su zemlje koje se bukvalno graniče sa Nemačkom, nikad Nemcima ništa nisu dali ili nešto mizerno.
jer se međusobno ne vole, ne vole ih i to je činjenica. I oni moraju da shvate i da se zapitaju zašto ih ceo svet ne voli. Zaista, možda ih voli neki koji su ovisni o njima, mada i oni ih vole samo eto da bi se reklo da ih vole, jer bi imali neku korist, ali njih jednostavno niko ne voli. I razmislite zašto da neko konstantno ne voli. Negde grešiš očigledno, a oni su zadnjih godina uvek kad nastupaju negde pri dnu ili čak i zadnji. Tako da nije ovo prvi put. Pritom još jednu stvar koju moram da osporim što tiče Nemačke, ja mislim da oni pogrešne izvođače biraju i pogrešne pesme. Sećam se dok je jedan nemački voditelj koji vodio neku baš popularnu emisiju, koga smo svi tamo voljeli, Stefan Raab, dok je on birao predstavnika za SC, on je birao jedne godine onu Lina Maja Landrut koja je zastupala Nemačku, ja mislim da ona čak i dobro prošla. Da li je, ne znam da li ona nije pobedila, ali dobro prošla. Ne mogu se sećam koje plasman je imala, ali dobro prošla. Sve u svemu, sećam se da je tada još bilo okej, okay, ali ne znam kojim sad bira predsednika i zaista, Bože, sad ću je sakloni. Znači, kako god da je pesma, njih jednostavno to jednostavno ne mogu oni da osvoje i nikad neće osvojiti. Tako da džaba i financiraju ESC i sve, zajedno se još par zemalja kad oni to uzaludno rade. Tako da, eto, naša konstrakta. I moram još jednu stvar da kažem, da moram da sebe operem, pošto su mi jedna ženska mi komenta napisala. Eto, budi barem sada iskrena kad si iskajtuala. Ja nju nikad nisam iskajtuala, ne znam, rekla mi se pesma ne sviđa. I da se meni Sara Jo više dopala. Što jeste činjenica, zato što je meni Sara Jo, što se tiče muzičkog dela, ono što bi ja možda slušala, eventualno da ne slušam i to, ali ajde, pre bi nju stavila na playlistu nekog konstraktu, da ne budemo nerealni, što ne osporava njen umetnički aspekat u pesmi i poruku koja treba da šalje. Znači, ja zaista ću to reći. Znači, mogli su, što se mene tiče, da pošalju i Medo Brunda da peva, ja bi isto za njega navijala, zato što je naš. Znači, koga god da su poslali, ja bi navijala. Što ne znači da bi to bio moj izbor od tih pesama da ih stavim na playlistu. Od pesama koje su sada bili na Euroviziji na playlistu će se samo jedna jedina pesma naći, eventualno dve. Ta druga će se naći u narodnjačkom playlistu, a druga će se naći u pop playlisti koju imam, a to je Španija i Moldavija. Znači, ja ni sada konstraktu neću staviti na playlistu zato što ona pobedila, jer to nije moj fazon muzike, ja sam iskrena. Brate, neću biti licemena reći, neću da, to nije hejt. Svaka njoj čast i za nastup i to i to što ima u očima i zrači i to njeno stvarno svaka čast. Znači, i totalno je nešto novo i super u tom smislu da je nešto novo. Ali da ja to slušam privatno, ne slušam. I neće biti na moje playlisti i kraj tačka. Kako god okreneli. Ja sam ponosna na nju, ponosna sam da je izgurala, ponosna sam na svoju zemlju i sve to super stoji. Ali neće biti sad od onih koji će kažu, e, do juče mi je bila sranje, ta pesma mi se nije svidala, sad mi je kao super zašto su vojela peto mesto. Ja cenim to što ona su vojela peto mesto i svaka je čast. Ali opet kažem, nije moj žanr muzika koju ja slušam i to je tačka, brate. Da su neku rock, da je neka rock band bio naš i to ne bi slušala jer to ne slušam. Ćao, razumete? Šta vam hoću da kažem? Znači, ne slušam. Ja jer malo ovako onako muziku slušam. Tako da jedino su možda posle Natašu Bekvalac možda bi onda slušali ili Jelenu Rozgu, mada Jelena Rozgu me nastupila za Hrvatsku, ali opet bi za nju glasala. Svakako, hoću da kažem da ja, zato što je ona sad pobedila, ne znači da ću tu pesmu da slušam. To je to. Ali zaista cenim i mislim da smo mi što se tiče publike i što se tiče glasova definitivno među prva dva mesta definitivno zajedno sa Španijom i da je to što oni sada preko rata pokušavaju. E, znate što se još pitam? Ajde, oni misle sljedeće godine održavaju SC. Ja ne znam gdje oni misle to da održavaju. Evo vidite, ponudili su se Engleska i Švedska da se oko njih to održava. Što to znači? Znači, mi jezda nismo pobedili, ali ajde uzet ćemo lovu pa da se organizuju kod nas. Aj, nema me zajebavaš. Tako da, meni je to totalno glupost i da na taj način glasaš samo zato što je jedna zemlja u nekom problemu, da zbog toga, pa je li ovo, ne znam, humanitarni koncert za nešto ili ovo takmičenje pevanja izvođača i pesme? Ako je to, onda, brate, glasaj za pesmu, a nemoj da glasaš iz političkih razloga. Izvini, molim te. Znači, ćao zdravo. Tako da, meni to stvarno onako bez veze. Eto, konstrakta, ako kažemo, part koji mi se najviše sviđao pesmi je taj da ima psa i da šeta s njim. Tako da, tu sam se verovatno pronašla. Sve o svemu, svaka njoj čast zaista kako to izgurila, jako je simpatična bila i na pres konferenciji kad je rekla da nema dovoljno hrane. Generalno, njena cijela nastup, ne samo
na Euroviziji, nego i sve okolo oko to, te organizacije. To je dosta doprinelo da su ljudi nju zgotivili, da je ovako jako prizemna i normalna i skromna i vidi se da je stvarno žena na mestu. Tako da ona sve simpatije tu isto donela, da se ne lažemo. Tako da, eto, što se tiče konkretno pesme, rekoh, nije moj fazon, ali svakako podržavam i to je to. Još jednu stvar koju ću da snimam uskoro. Evo sad najavljujem, da. Da znate da budete upućeni da ćete imati najavu skoro na to, a to jest video koji će se zvati Moja razočarenja od zadrugara. Dakle, sve razočarenja koje sam imala vezano za zadrugare od Z1 do sada, konkretno, tako ću i to da vam snimim i reći ću sve što imam da kažem. Tako da će to biti jako zanimljiv live i nadam se da će to će biti negde, neki dan ću snimiti koji imam malo vremena, ali ću naravno najaviti, tako da spremite se na moj oštar jezik kao što je uvek bio i biće. E sad malo par komentara pročitam pa nastavim. Na, lepo reče da, dobro to sam već rekla, lepo si kovi, hvala puno za onaj pozdrav, pozdrav, pozdrav. Gde si, Nale, tu sam, Nale, zašto se glasa samo publika, zašto ne glasa samo publika na Eurosongu? E sad ću ti objasniti i to, zato što su ranije glasale samo publika, ali onda su shvatili da se glasa tu politički, mislim, pa su oni tu preokrenuli svoju korist i napravili pola-pola, da glasa pola žiri, neki stručnik, kao i pola narod. Međutim, i tu se vidi da se politički glasa, kako god okreneš, bez politike ne može. Tako da, eto, nije fair, šta, ipak su ljudi dali pare za SMS glasove. Naravno da jesu, jer vi zaista mislite da su, ako pogledate, savjetovat ću na zvaničnoj stranici ESC-a, pogledate kako je, koje zemlje glasa i ko je dao 12 boda, mi smo Ukrajini dali 7 boda, to sam rekla, to je, mi smo najmanje, da, naša zemlja kao Srbija je najmanje bodova dala Ukrajini od svih zemalja. Znači, sve zemlje su barem 8 poena dali, 10, 12, mi smo jedini dali 7. Sad će vjerojatno nas još više mrze, ali bože moj, zaista, ja ne znam i kako su tih 7 skupili, ali ajde, ali bože moj. Nale, kako ti se sviđa Albanije, Nonela, šta misliš, da li je prošla, da nije pokazala simbol Albanije? Ja mislim, ja koliko sam čula da je ona negde i pljuvala ST i govorila kako je to bez veze sve, i to što ona pokazala simbol, da, tu je napravila grešku, mada mogu reći, pesma kao pesma jeste ritmična, ali ona kao ona je jako antipatična. To njeno facu koje je konstantno pravila kao besan vuk, i to njeno mlataranje grivom helikopter i ne znam sve ostalo, znači meni se celokupna slika nije svidela. Previše mi je bila agresivna, još na kraju je taj agresivan politički izraz, njihov simbol, mi je bio ono, bukvalno, brate, šta si došla tu? Došla si političke poene da skupljaš ili si došla da pevaš? Tako da, totalno debilizam. Moram da priznam, zaista, meni je ono jezivo. Pesma ko pesma, malo mi pokušala da kopira Ruslanu, da se ne lažemo. Malo mi je bilo previše taj izraz i to kao Ruslana kad je nastupala. Ne znam, previše mi ta imala te agresivne, kako bih rekla, taj njena mimika je previše bila agresivna i sve to što ona iznosila, meni se to nije dopalo, da budem iskrena. I eto, a pesma kao pesma, može onako, ajde da prođe, mogla je da prođe, da uđe u finale, kao i Kipar što je mogu da prođe, nije prošao. Tako da, eto. Nalicicu. Ukrajina, jokali realno nisu bili za pobedu. Naravno da nisu. Meni pesma sa Kipra baš lepa, jeste meni, ali je bilo slab nastup, pojela je trema. Dobro, to moguće. Dobro, sad, eto. Dobro večer, Nale, meni se dopala Rumunije, Ukrajina, odnela pobedu, sažaljenje, naravno. Čime se baviš? Ja sam dizajner interijera, HR i YouTuber. Da li si videla kako su voditelji bili oduševljeni kod starta? Pa svi su bili oduševljeni s njom, znači ona bila stvarno nešto posebno. Pritom, ona ima nešto milo u svom licu i nešto drago i nešto, onako, kako, rekla bih kako nevino nešto. Onako, one pogled, one okice kad te gleda, onako, ono, znači ono kao kuca kad prosi za hranu, eto tako neki pogled ima onako, onako veran i odan, i onda mislim da su ljudi nju baš zbog toga, da ima onako, da ima herce, da ima dušu. Nale, pa gde si ti? Evo me! Engleska i Švedska jesu veštački hajpovani, pa da. Jer su se ponudili da Ukrajinu podele jezde, pa da, pa da, pa da, pa da, nedostajala si, tu sam ljudi bez brige, malo mi je bilo manje, ali eto. Ukrajina je pobjeda zbog politike, da, ali to sve znamo, mislim, to se znalo unapred. Mislim, kod tebe u Ritopeku priroda, jesam, kod mene sam, kod mojih sam, malo pre sam bila na rođendanu, bože, bratanice,
I sad, evo, kući, sutra opet radne obaveze i tako dalje. Svaka čast za peto mesto, hvala, puno hvala, hvala. No, Nola osvojio 38. mesto karijere, svaka čast, definitivno. Mi smo svi ono, sedeli na rođendanu vani kao, šta je Nola to, šta je Nola to, ono tako da evo. Da su pametni pa da na sledeće godine dosta njih bojkotuje SC zbog politike. Pa ti svi koji bi bojkotovali SC su dali 12 poena. Nema ono što da kažu. Ako su sve zemlje koje su loše prošli dali 12 poena Ukrajini, onda s čemu da se žališ kad si sam učestvo u tome. Definitivno. Bravo, ali hoćeš li odgovarati na pitanje? Naravno, odgovaram na sve što stignu da pročitam. Kod strata je nosila... Šta? Vremo, šta radiš to? Pozdrav, Nale, moje dece pevaju po kući. One me bebe, šta? Svijem se Rumunj. Aha, okej. Zanosila je Vorosane koje je kupila u Zagrebu, baš cool. Aha, dobro, Bosanci ispali najpametniji što uopšte ne učestvuju. Da, jebote, ja nisam ni provala da njih nema. Čoče, majke mi te kao, ej, moraš i Bosna da glasi. On kao, pa Bosna nije ni učestvuju. Kao, okej. Njemačka daje najviše para za SC i uvek izvise. Pa eto, ali to je to. Ne možeš na silu da dobiješ, ne možeš parama sve da kupiš. Tako da eto, i ne možeš simpatije naroda da kupiš. Džaba ti. Bosanci duguju pare Euroviziju, ne dajem. Aha, okej. Lena je Nale pobjedila. E pa dobro, ako je Lena pobjedila, ne mogu setiti, ali znam da je visoko neko mesto dobila. Ako je pobjedila, to je to. Samo još nešto, to za Nemačku je tačno. Recimo, Švajcarci bi precrkli nego da glasaju za Nemce. Da. A sad je pobjedila zbog... šta? Okej, dobro. Sarajevo jeste bolje bila i bolje bi se plasirala. Ne. Nemoj da se lažemo. Sarajevo ne bi se bolje plasirala od Konstrakte, to da budete sigurni. Nemoj da se lažemo. Konstrakta nije pobedila zato što je pesma izvanredna, zato što je koreografija luda, nego zato što je neobična i što je imala poruku kroz tu pesmu. Da se ne lažemo. Znači, Sarajevo bi bila negdje 15. 20. mesto kao i Hurricane. Ne može biti niko bolji od naših uraganka. Niko. Ni Sarajevo sama ne bi mogla bolje plasman ni da ostvari. Sorry, zaista. I zaista bolje pevaju. Tako da, ne, mislim, koliko god da je gotim Saru Jo, to je činjenica, brate. Ona ne može biti bolje od njih, a oni su jedva 15. mesto dobili. Tako da, budite sigurni da ne bi došla ni u top 10. Eto, ne bi prošla u finale, pa to sam rekla. Bakinstan, he? Kako Bakinstan, ne razumem. Održavat će se pošto ih tamo, sad ima na hiljade. Da. Meni pesma Ukrajina oduševila, savršen etno zvuk sa onom, dobro, meni nije, ali ajde. Aj, budemo realni, Eurovizija ove godine je bila jako slaba. E, da, pazite, prošle godine, ja sam stvarno, imali su neke pesme iz nekih drugih zemalja, recimo Azerbejdžan prošle godine mi bio vrhova mala što je pevala Matahari i to. Znači, stvarno su mi bile pesme koje su mi dan danas mi se vrte na playlisti, bili su mi top. Ove godine ne znam šta da stavim na playlistu, znači ove godine bukvalno tipa... Kipar, Španija, eventualno, da, Moldavija zbog Kolceta i to je to. Tu se završila za mene priča. Sar je dobar vokal, ali pjesma nije nešto. Da, okej, okay. Nas nisu ni pustili da idemo na Euroviziju. Pa eto, isto kao što sad ne puše Rusije. Razumete? To je to. To je to licemjerstvo. Pa onda par godina posle toga, ej, izvinite, ali bombardovanje je bilo greška. Pa grešku, ali brate, plati sad odštetu. Ono, mislim... ja, Nale, baš mi se sviđa tema za sledeći live. Eto, sledeći live će biti moje razočarenje u zadruzi od učesnika. I tu ću sve izneti. Sve ću izneti, brate. I može čak i vaše miljenike uzeti na zub. Mene baš briga. Vi znate da ja zaista nemam dlaku na jeziku. I reći ću kako ja to objektivno osjećam. Ako vi imate neke emocije prema nekome, to je već onda vaš problem. Zaista, ali ja ću da iznesem sav svoj stav. I eto, to će biti baš onako rešetanje. Ali ne, bez uvreda, ali samo istinito. Većina je razočarana osim Teodora Kija i... Čekaj, šta piše? Osim... većina je razočarana osim Teodora Kija Jacksonova. He? Ne razumem. Većina je razočarana osim Teodora Kija Jacksonova. Dobro. Česti vam na pjesmi koncerti, budite ponosni, ona je pobjednik, slažem se. Svaki put se naježim kada čujem pesmu Ukrajine, apsolutni favorit na prvo slušanje. Ali koji je tekst? Samo mi objasni. Tebi Ukrajina na prvo slušanje ne znam šta. Šta su oni u tom tekstu izneli da se ja naježim? Ništa, brate. Ono, realno ništa. Nastup malo su skakutali i to ništa. Znači, Moldavija je mnogo jača bilo od Ukrajine. Sve ne lažemo, brate. Ono.
Zapad je prevara, slažem se. Baš tako, hvala Hrvatskoj za 12 poena i tu se slažem definitivno. Hvala Hrvatskoj. Jo, Bože, neka mi je dlaka. Ne, iritira me neka dlaka. Po mišljenju je pobjeda Ukrajine totalno nezaslužen, naravno. Uostalom, ako će pobjediti nego na osnovu rata, zašto Bosna i Hercegovina nije pobjela? Eto primjera. Vidite koliko je to kontradiktorno. Vidite koliko je to kontradiktorno. Gdje si, Nale? Tu sam, Krodok, šta ima kod tebe? Opet na najavljeni live. A jebi ga, tako se desilo. Čestno je peto mjesto, hvala. Al Zelenski, šta? Čekaj samo vidim, Al Zelenski koji je usred rata ceo dan pozivao na glasanje za Ukrajinu. Jao, da, brate, ljudi, nemate bolje probleme. E, bre, ljudi ti ginu tamo, a ti gledaš Euroviziju i tapšeš uz muziku. Ajmo, molim te, brate, ono, mislim, katastrofa. Izbor medici Francuskoj, što ne bi na Euroviziji, tako je. Pozdrav iz Holandije, znamo svi ko nam diriguje i na ovoj našoj planeti, 4 miliona naših dijasporaca je glasalo. Hvala Bogu da jesmo. Meni je nekako bilo bolje prošlogodišnja Eurovizija, šteta što Maneske nije pevao, da, pobjedničku pesmu, da, ali vidite, bio i povređen mučenik, tako da. Ko ne razume poruku pesme, njemu se i ne sviđa, naravno. Ja razumem poruku pesme, ali ne moram sad zato što poruku pesme, da meni ona diktira da ja nju stavim na playlistu, nije mi za playlistu i čao zdravo, znači poruku pesme, može neka pesma da priča o ne znam, o raku, brate, to ne znači da ću nju da stavim na playlistu, da li me razumete? Znači, ne može meni poruka pesme ako mi se melodija ne sviđa, ako mi se celokupno to ne sviđa, ako mi nema ritam koji mene odgovara, evo Breno opet sabotira, dobro, Breno, jo boš, ne mogu ja na silu nešto što mi jednostavno leži. Ćao, zdravo, barem ću biti iskrena do kraja. I to je to. Neka mišlja o novoj djevojci. Ovo malo što je ušlo. Pa ono, to će biti na početku rešetanja kao ja znam ovo ono. Na kraju će, opet Brenna mi sabotira celu priču. Na kraju će opet da učuti i da eto gleda da izgura i to je to. Oni su, znate zašto je bilo bacivalje, sad ću vam reći. Ne zato što oni su mislili da je to sad nešto bitno, nego zato što su znali da će svi da gleda Euroviziju, pa kao da dignu malo gledanost, ajmo da ubacimo nekog anonimusa koji nas maltene neko šta ništa, ali koji može čak i platiti da bi ušao. Ajmo da ubacimo nekoga da nam popuni malo prostora i kao da dignemo gledanost. Džaba, svi su gledali Euroviziju, tako da eto. Neupravo je trebalo postati konstrakto jer je pesma potpuno drugačija. Pa to je to. Da sam posle Saru i one bi bilo... Pa to je to što se rekla. Zato što je drugačija pesma, drugačiji stil, sve. Ukrajinska pesma je zapravo pesma o majici. Pa dobro, super što pevaju mami. Neko je pevao mami, neko je pevao o koroni, neko je pevao ono, svako je pevao nečemu. Mislim, eto. Aca Lukas nemeć se već javaju da su Ukrajinci ukrali melodiju od njegove pesme Soba za plakanje, čovjek je prsom. Joj, Bože, dajte, molim vas. Bože, šta kažeš na ono Miljanino ponašanje? Ja više što se nje tiče, zaista ljudi, mogu samo da kažem da mi je muka od te osobe i da zaista takvi ljudi treba da se leče, a ne da budu na TV-u. Tako da, ne znam što bih rekla, jezivo. Hrvati, šaljite Vojka V sljedeće godine, ne znam ko je to, ali ajde, ako ti misliš njega tebe da šalju, ne znam ko je to uopšte. Pošaljite Jelnu Rozgu, jebote! Pošaljite Jelnu Rozgu! Evo, ja želim da se pošalje Jelna Rozga da Jelena svojim lepotom i svojim glasom osvoji Evropu. Zašto ne uvedu da svaka zemlja treba svoju, da se izglasa, ali između, ne znam, pet najpopularnijih osoba u toj zemlji, da se izglasa ko će da ide? Mico, pa stvarno, Breno, ti bi išla, lepa Brena bi da ide, moja lepa Brena bi da ide sljedećeg godina, vidite kako ona meni legla tu. Okvice, moje malje sljedeće, okvice, nemoj da me nabadaš te šabe, boli, to boli, boli, nemoj. Ja šaljem moju lepu Brenu sljedećeg godina da nastupa, da bude tamo najlepša i da ona njima malo nešto isprede, da, i ona će da pobedi onda, garantovano. Ja vam kažem, ajmo da napravimo Euroviziju sa macama i kucama. Ko bolje laje, ko bolje prede, tako da, eto. Šta kaže Dejano, raskrinkavanje Dalila? Pa bilo je vreme da se to desi, definitivno. Samo ne kaže ključne stvari, što je jako tužno, i dalje ih krijem. A ključne stvari su, eto, ako ima dete, što ne to iznese, što ne iznese neke druge stvari. Previše je još blag prema njoj, što se mene tiče. Da, to sam joj čitala. Ona neće da je tamo. Šta misliš, koga bi trebali da pošaljemo sljedeće godine SC? Mi kao mi, pa znate šta, nije to stvar izvođača, jer vidite, kod toga malo te ne niko nije ni znao, stvar je u pesmi. Ja mislim da treba
da se numera više uvažava, a ne učesnik. Ako ima neku dobru pesmu, zaista treba da ide sa tom pesmom. E sad, vidite da ne prolazi ni lepota, niti popust, niti ne znam šta, nego eto, pesma, malte ne. Tako da, eto, Brena Kadruša, da, sram je bilo. To Eurovizija kuca je maca, pa da. Hajde mu like za našu nale. Da, lupite like bre ljudi, 170 ljudi u nenajavljenom Eurovizijskom live-u. Lupite like za mene i moju Brenu koja je došla da sabotira sve. Užas, Miljana palila stvari Zoli u paljačima. Ona bolje sebe nek zapali, brate. Realno. Ma katastrofa. I ona je pričao kod Alile, ljudi. Šta sa Dejan sve iznosi i koje kakve vrađbine i to. Batici, ako si to znao, što nisi bežao glavom bez obzira? Nego je pare su bile preče. Daj, nemoj sad da lupetaš. Pritome, ona iznosi prlja veša njemu, ona iznosi prlja veša njoj. Znači, ljudi isti su. On je prijavljivo rođenog brata inspekciji zbog neprijavljenih radnika. Znači, ona isto ko zna šta sve radi, znači, isti su, isto gamad, ista govna, isto sve. Znači, i oni koji glasaju za Dejana, na osnovu čega vi glasate za njega? Zašto? Izdao je rođenu majku, izdao je rođenog brata, kakav je to čovjek, brate? Šta je jadan Dejan? Jadan Dejan je birao Dalilu, takvu ženu je on birao, on je birao takvu ženu. Pa batajte, ako si je birao, onda nosi se s tim. Šta sad imaš tu da kukaš i da melješ, brate? Sam si je birao, sam si se odrekao i vere i porodice i svega, brate. Za koga? Da ona neka vrednica, da ona tipa, naći ću primjer, da ona tipa Anđele. Evo, devojka poput Anđele, časna, poštena, fina, iz dobre kuće, smerna, vredna. Sve to što jedna žena treba da poseduje, pravična, eto, da ona takva, brate, radi šta god hoćeš, znači ono. Ali za Dalilu, o čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? Da li moguće Dalila ima dete u osti? Pa sve kod nje moguće, brate, sve kod nje moguće. Den je sinoć pevušio konstruktivnu pesmu, kako su oni upućeni kad je pesma izašla dok su u zadozi. Naravno, pa njima tamo DJ dolazi što pesme na žurci, tako da moguće vrlo da su oni tu pesmu čuli, brate. Pritom njih ujutru bude sa muzikom, da su im tada isto puštali pesme, ne mora da znači da oni, pritom im oni uradi, možda i tu puštaju pesme, tako da eto. Mora, slušamo me Nemci kako govore da je pobjeda Ukrajine zapravo pobjedila solidarnost i da sebi nikad ne bi oprostili da su Špani stavili na prvo mesto. Ma nek sebi ne oproste, sad ću vam reći nešto. Nemci su najlicemerniji i najveća govna na ovoj planeti. Zašto? Njihovi penzioneri skupljaju sekundarne sirovine, znači flaše koje se vraćaju za reciklažu, skupljaju po kontejnerima jer nemaju od čega da žive. Njihovi penzioneri žive od 600 do 800, 900 evra mesečno. Znate koliko su kirije tamo, koliko sve to košta, koliko hrana skupa, mnogo manje od toga. Ja gledam jednu ženu skoro na TV-u koja kaže da njoj dnevno ostaje za život 5 evra. 5 evra dnevno u Nemačkoj. Oni nemaju za svoje penzionere da im podignu penzije, ali imaju da daju milijarde i milijarde za rat i za oružje, da pomažu, kao pomažu u njihovoj pomoći, tako da im uvale oružje drugima, da bi drugi ratovali u njihovo ime, jer oni vole da uvale svoje dupe uvijek u neki rat i negde da se ratuju negde, da eto, da oni umešaju svoje dupe, da indirektno oni ratuju negde. Marš bre, znači najgora stoka su meni Nemci, najveće licemer, a vidim da većina Nemaca se zaista diglo na noge, hvala Bogu postoje društvene mreže kao TikTok, da se zaista svoje mišljenje može reći, gde mnogi. Pazite ovako, vi u Nemačkoj, ako ste izbjeglica iz Ukrajine, vi ne morate da imate studije ili neku završenu školu. Možete da studirate šta god hoćete bez škole. A kako su naše izbjeglice koje su iz Bosne, Hrvatske i Srbije, dobra, iz Srbije manje više, ali iz Bosne, Hrvatske i naši svi koji su pobjegli tamo, niko nije, nikome nisu ni hteli ni nostrifikuju diplome, a kamoli da mogu da studiraju bez bilo kakve škole. Kako je to protekcija oni sad imaju koju naš narod nije imao kada je otišao u Nemačku, nego su živjeli, a sad ću vam reći ovako, to je istinita. U Nemačkoj naši koji su izbjegli sa Balkana, sad pričam u svim, meni je to sve isto, znači ja kad kažu naši mislim ne na Srbe nego na sve nas. Ljudi su živjeli po tim, ne mogu tu reći, znate oni kad izbjegnu pa oni traže to nešto na A, u tim domovima su živjeli gdje su njih petoro, šestoro živjeli u jednoj sobi od 12 kvadrata sa kupatilom na hodniku i kuhinjom jednom na hodniku koji su dijelili po 15 soba. Znači njih 20, 30, 50 su delili jedno kupatilo ili dva kupatila eventualno i jednu kuhinju. I oni su tako živjeli. A ove,
ove dobijaju stanove, otkazuju se drugim ljudima da bi oni dobili stan, bla, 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 bla. Šta su oni bolji? Po čemu su oni bolji nego drugi naši koji su tamo izbegli i koji su nakon par godina bili proterani? Evo, imala sam jednu drugaricu koja živa, ona je bila iz ne znam točno iz koje grada, iz Bosne, ali bila je iz Bosne, Minja se zvala. Znači, devojka je proterana bila. Nju su, ona je živjela u tom domu sa porodicom, nju su proterali i vratili je za Bosnu. Znači, katastrofa. Devojka je tamo i učila, išla u školu i sve, ne zna koliko godina oni su nju vratili nazad. Tako da je to apsolutno neopravdano što se meni tiče, ono što se trenutno tamo dešava je jezivo, jezivo. Znači jezivo. Tako da oni za svoje penzionere nemaju deca tamo, preko 3 miliona dece dnevno su ovisni o nemačkoj narodnoj kuhinji. I sad još što sam čula da je bio najveći biser, da neke narodne kuhinje čak u Nemačkoj više ne mogu da daju hranu siromašnim jer se ta hrana sada šalje kao humanitarna pomoć u Ukrajinu. Prvo očisti svoje dvorište, budi, spremi svoje, zbrini svoje, pa onda daj drugom ako imaš viška. Barem po meni tako treba da bude. Ako tvoji penzioneri moraju iz kontenera da jedu jer nemaju čega da žive, jer im penzije toliko male, nemate za penzije, nemate za ovo, nemate za ono, ali imate da šaljete oružje, imate milijarde i milijarde da dajete za to, ajde molim vas, batalite me te priče i te lažne solidarnosti. Te, znači, i onda što se desi? Desi je na Euroviziji da niko živ ne za Nemačku nije glasao. Zašto ako ste vi tako humani i dobar narod, zašto nije niko glasao za vas? Zato što vas jebeno niko ne voli. Niko vas ne voli i nikad vas nikad voleti neće. A vi se zapitajte zašto. Znači, zapitajte se zašto vas jednostavno niko ne voli. Ne zato što ste bolji. Imate oni koji ne vole ljudi zašto su bolji od njih. Ali njih generalno narod ne voli. Znači, njih ni susjede okolne ne vole. Niti bi glasali ikad za njih. Holandija, Belgija, Švajcarska, Austrija. Niko ne bi glasao nešto pretjerano za Nemce. Niti dao 12 boda. Nikad u životu. Nikada. Nikada. Tako da, katastrofa. Mi kakvi god da smo i koliko god da neko ima tu mržnju u sebe i to su za mene jako primitivni i glupi ljudi, ali opet, mi kakvi god da smo, mi se opet koliko god držimo. Držimo se i treba da se držimo. Znači, izigrali su nas svi, svi su nas pokušali da zavade interno, da bi svi imali neku korist od toga, mi da se svađamo, oni da sedu i da gledaju, da se smeškaju dok se mi svađamo, dok mi ratujemo, a ljudi nemojte da ste budale, brate, opet iste pokušavaju, opet isti primitivci se hvataju na to, a to su stvarno primitivni i nisko inteligentni ljudi koji zaista veruju te gluposti i koji zaista padaju na takve niske stvari. Znači, stvarno jezivo. A vi ako ste istog mišljenja kao ja, barem lupite like, ako ništa drugo. Barem lupite like. Zaista, znači to moram da kažem. Ja sam odrasla u Nemačkoj, gdje sam odrasla sa Bošnjacima, sa Hrvatima, sa Slovencima, Makedoncima, Srbima, čak i sa Albancima. I mi nikad nismo imali međusobno problem. Nikada. Ja i kad je rat bio, mi smo išli u isti razred, družili smo se i privatno i dolazili jedni kod drugi kući i kasnije studirala sa njima i tako dalje. Znači, ja ne znam zaista zašto to nije moguće da mi živimo mirno i da svi budemo maltene istu muziku slušamo, svi volimo, kažemo, svi volimo i ćevape i rakiju, mi smo bre isti narod i kraj tačka. Znači, što se tiče i to, da, to podele na verske i te stvari, ja ne verujem u ništa, brate. Ljudi, mene možete staviti gdje god hoćete, ja u ništa ne verujem. Ja verujem u dobro čovjeka, ko je dobar, ko je loš, verujem u energiju, verujem u karmu, verujem zaista u dobre misli, kako misliš, tako privlačiš, i zaista, znači, to je moj neki motiv. Jedno me neko pitao, to je zaista činjenica, i kad sam razmislila kasnije, shvatila sam. Neko ima neki moto u životu, znači neku rečenicu koja je onako light motiv, nešto što te vuče onako i što je. Moja rečenica koja mene stalno, i to svaki dan ponavljam kad nešto radim ili kad sam u nečemu, svaki korak je jedan korak napred. Znači, šta god uradio, gdje god išao, svaki korak koji uradiš i sljedeći jedan korak ka svom cilju, kako god cilj da imaš. Znači, ako mi cilj danas da stignem peške do, ne znam, do komšije, znači svaki korak koji idem ka njemu je jedan cilj, korak bliže tom cilju. Tako da je to moj motiv i ceo život tako. I uvijek kad nešto radim i kad sam umorna, ono kao, i kad vidim da imam još mnogo da hodem, ono kao, dobro, svaki korak je jedan korak napred i stići ću do svog cilja kako god bio. Tako da, ljudi, budite pozitivni, nemojte da se svađate, nemojte da padate na te stvari. Tako da, zaista, mi ne možemo neke stvari menjati u svetu, nažalost,
ali možemo da promenimo u našem dvorištu, u našem okruženju, u našem komšiluku, tako da ne dajte na sebe, brate, držimo se, eto, i opet kažem, svaka čast svim zemljama okruženja koji su nama dali 12 boda, isto tako bi mi uzvratili, to je sigurno, da je neko od njih prošao u finale, a da mi nismo ili da neko nije od bilo koga drugog, tako da to, sigurna sam u to. I opet mi, Srbi koje smo glasili za 12 boda dali Moldavi, to zbog Kolceta, ono, opet nas nešto pogodilo. Tako da, eto, čekaj da čitam još malo komentara, pošto, aha, ovo sam već čitala, užas Miljana Palana, dobro, to sam čitala, da, to sam čitala. Denis Ivanović povuče, da, to sam isto čitala, malo preslušamo, aha, i to sam čitala, dobro. Sad kraj zadug, da li toliko pljuju Dene Dalilu, dokle to ide? Pa do kraja, ali ja se nadam da niko njih neće pobediti, ali ja sumnjam da, ja mislim da će Dejan pobediti, tako da eto. Šta kaže Aleksandar Nikolić, ona je meni dobro, ali naivna. Nije Aleks naivna, verujte mi da Aleks nije naivna. Aleks je samo loše prošla u nekim stvarima u životu. Nije ona loša, zaista. Neke pogrešne izbore je nekad pravila, ali jebi ga. Moldavi ubedljivo bila najzanimljiva, jeste, slažem se. I kut se umešao u sa ovaj cirkus Apolon sa Zvezdare. Pa ne znam šta je. Ja mislim da su oni možda malo Anđela ocenili da on nije dovoljno opravdao svoj honorar, a pa onda malo mu Anu Jovanović, pa malo sad Dalilu, pa... Znate šta ću vam reći još jednu stvar koja je jako bitna. Ja moj prijatelj treba da uđe u zadrugu i on je bio već na razgovoru kod Milice, to jest ja sam u tu sredila bila preko jednog prijatelja i na kraju nije ušao, gospođa supruga mu nije dala, ali sve o svemu njemu su isto rekli bili da treba da muva Dalilu, ali ne da je smuva. Da je muva, ali ne da je smuva. Njima je trebao neki zgodan tip koji će da muva Dalilu, a ne da je smuva. E možda su baš taj deal sklopili s Anđelom, tako da to je vrlo moguće. Da će biti priča Dalila, Anđelo, ništa toga. Dejan Dalila je car sad, Japolan za Zvezdare, da. Nataša kaže da li Dalila će biti s Anđelom. Neće biti s Anđelom, kakav crni Anđelo. Breno, silazi dole! Šta mi jao? Šta radiš tu? Glupače. Viče ona meni mjao. Odgovara ona meni. Neće biti s Anđelom, ljudi, ja ne znam zašto vi shvatate tu zadrugu ozbiljno. Jer vi stvarno mislite da je to stvarnost? Nek si se ti srušila, nema veze. Bože sačuvaj. A Nemci u prvom krugu glasali nisu, imali su jedan glas, biti... Bili su na nuli. Da, bili su na nuli, tako je. Puklo prijateljstvo Apolon sa Zvezdara i Marka. Marko, ko je Marko, jebote? Ne znam. Da li misliš da je Muljana tajno abortirala bebicu na dete zbog osude naroda? Ne znam, stvarno, nisam njen ginekolog, tako da ne mogu vam to reći. Pravo, ali tako je sve što kažeš za nemačku penzionere. To je činjenica. To je činjenica. To nek mi neko priča nešto drugo, to je istina. Pozdrav za najlepšu nam. Hvala puno, Saro. Meni je Španija bila jedna od najboljih, slažem se. Moldavija sa Kolom, oni su pored kontakte bili odlični. Eto, isto mišljenje imamo. E, ljudi, kako ste mi? E, Sofije, jasno, dobro, pa neko drugi odgovore za sebe. Da li jeste kriva napravilo pakao od svog života? Dejan je isto onda čovjek koji je odrekao majke i porodice, promenio vjeru, slažem se. Sad mi stiže notifikacija Lady Gaga očarano kontraktom, ali stvarno na društvenim mrežama pre Eurovizije podigla se takva prašina da sam pobeđena sigurno. Aha, ok, dobro. Visok plasa Moldavije nam daje do znanja da ljudi ne žele patetične balade, već vesele pjesme. Pa naravno, brate, ko nije zaigrao kolo, taj nema dušu, no, zaista, definitivno. Pravi vjernici poštuju druge vere. Tako je, slažem se. Ja poštujem svakog čovjeka koji je dobar čovjek. Znači, kakav god da si, meni je bitno da si dobar čovjek i da imaš čistu dušu i da, pre svega, da voliš životinje. Nale, divno si, hvala puno. Pa ne znam, kad smo slali balade, nismo loše prolazili, uvijek smo bili u to prvi des. Pa dobro, znam, ali nekad malo treba i nešto veselije, da se ne lažemo. Tako je, samo pozitiva, tako je. Nale, samo dobri ljudi vole toliko životinje kao ti i maltretiraju me do bola. Tako da ne moraš da se pravdaš, da si vjernik, znamo da si dobar čovjek. Hvala puno. Pa mislim, mene, pazite, svak nek radi sa svojim životom što god hoće. Pa što se mene tiče, neko veruje u sve te krave, pa nek veruje što god hoće, brate. Meni je to totalno nebitno. Meni je bitno kakav si čovjek i da, kakvi su ti misli i da nikome ne želiš zlo i to je to. Se bi dala Azerbejdžanu 12 bodova, ne vidim zašto. E, to i meni bilo malo čudno, mada se jedni čak ni pesme Azerbejdžana ni ne sjećam.
toliko mi je bila neupadljiva. Ono. I Srbi su podržali Hrvatsku 2011. Sa nogometnom prvenstvu. Ili jesmo? Ne gledam futbol, pa i ne znam. Šta mi hoće li se Dragović pomiriti? Ne znam, stvarno i nisu mi zanimljivi. Brown, ale svaka ti čast. Ja ne znam šta sa moja familija ne sastoji od... šta? Ja ne znam šta sa moja familija se sastoji od muslimanke, pravoslavke, katoličke veroispovesti. Volimo sve ljude dobrog karaktera, naravno. Fun fact, uvijek kada je crveni... Šta? Srbija je završila na petom mjestu. Stvarno? Scoreboard. Dobro, okej. Okay. A Marko Đedović? Aha, okej, okej. Kad neko kaže Marko, ja mislim na Osmakčić. Napišite Đedović, ljudi. misliš da Mencur ima... tamo ima najbolji karakter? Ne, mislim, nikad nije ukrao... Dobro, to što on ne krade, to je meni normalno. To ne znači da je stvar karaktera, brate. Ljudi, nije normalno krasti. Izvinite, molim vas. To je totalno normalna osobina da ti ne kradeš. Priča da je navodno Azerbejdžan kupovao glasove žirija, čudno je kako je po žiriju imao 96, a po publici 5. Da, pa dobro, sad, kako publika odluči. Jelena Vanić, misliš, stručni žiri iz Srbije, mi i ne znamo ko je... E, da, ali pazite, mi smo dali, da, stručni žiri iz Srbije možda, ali Srbija je dala Moldavi 12 poena što se tiče glasača. To možete vidjeti na zvaničnoj stranici Eurovizije. Azerbejdžan je imao super pjesmu, ekstra su bili dobro. Pozdrav na ale, sjajne Srbije, apsolutno zaslužio pobedu, ali ljudi su se zažalili glasati za pobednike. Da. Pa dobro, ne mislim da su ljudi sažalili. Mislim da je to neka politička stvar. Ne znam koje sažaljenja daje novac. Mislim da bi trebali sažaljenja da lečimo decu, ne da dajemo Ukrajincima. Da se ne žalimo, imamo dosta svojih problema, svoje muke. Deca nam umiru po Srbiji, a imamo mnogo deca su gladna pretežno i umiru od raznih bolesti. A ja da glasam za tamo neku zemlju koja savršeno boli dupe za nas i koja čak naše predstavnici nijedan bot nije dala. O čemu da pričamo? Ko je kad sa željenja glasao za Srbiju? Nikad niko. Tako da ja tu nemam neku nešto pretjerano sa željenost zbog muzike. Alo, mislim, oni imaju veće probleme nego ko će da im pevuši tamo. Dajte, molim vas, nemojte me zezati. A stručni žiri iz Srbije je misteriozan. Zašto je misteriozan? Stručni žiri iz Srbije je izglasao 12 boda za Moldaviju, 10 boda za Španiju. Tako da su to moji favoriti svakako bili, među favoritima. Tako da, što se njih tiče konkretno, to je moje mišljenje. E sad, možda neko drugačije misli. Brena se uvukla u neki karton. Majko, mila, sveta. Jao Bože. Sutra idem opet u stan, jer imam po gradu obaveze oko onog stana koji opremam. I nikad kraja tom stanu, verujte mi, nikad kraja. Mada napredujemo malo. Sutra stižeš 100 i ja konačno završim to ovaj mjesec. Agonija da se završi. Znate, kad počnete neki projekat i mislite, ma dobro, nema tu baš toliko posla, onda ti se samo nadodaje, daj ovo još, ajmo još ovo, ajmo ipak da promenimo struju, ajmo ipak nećemo, ajmo ovo nis plina, lajmo. Pa ti ona posla koju bi trebao da traje mjesec dana, traje 2 mjeseca i onda streseš glavom, ono, bukvalno. Jesi gledala, publika je dala 12 bodova Moldavi, ne stručni žiri. Da, to sam i mislila, publika je dala. Jesi gledala laku... šta? Kad je nastupao Eurosongu, mislim da su prema posle Eurosongu pesma je scenski nastup, 10. Dobro. Kako nagradu dobio pobjednik Eurosonga? Kako nagradu dobio? Ne znam da li dobio novčanu nagradu, da li dobio da će da održavaju sljedeće godine u njihovoj zemlji. Sad ne znam gdje će oni to da održavaju. Da li u Rusiji ili gdje? Ne znam, ali to je bio vic sa društvenim mrežama. Nije ni smiješno. Sve u svemu... Ne znam stvarno. Možda oni misle sad da će zbog te pobjede oni prestati da ratuju i kao eto, to mi je motiv kao da prestanu ratuju jer mora se održava SC. Mislim, ne znam koji je motiv za cijela priča, ali ajde. Nadalje sledi odmor, posle završetka tog posla za tebe. E, da znaš, hvala, da znaš da sledi odmor. Posle ovoga definitivno sledi odmor. E, i rešila sam posle odmora. Imam toliko stvari, garderobe, odeće, potrepština iz kuće, suđa i tako dalje. Ja ću to sve da prodam. Meni to ništa ne treba. I ako budete išli subotom na Bujan potok, vjerojatno ćete mene vidjeti koje se rešava tamo. Moram prosto da napravim više, ne znam kud sa stvarima. Tako da, definitivno ću da se rešim neke stvari. Jer imam neke druge stvari koje želim da kupim. Tako da, to će biti to.
Zapadnjaci su hteli da upute podršku Ukrajini na taj način što se pustili Ukrajinu na pobedi. I to je, i kakav je to poruka? Znači, kakav je to poruka? Znači, to je onaj sistem žrtva pobeđuje. Tako smo mi to imali u realitima vrlo često, da žrtve pobeđuju kao motiv da se narod sažali. Mislim, da bi se narod osjećao bolji. Kao, eto, osjećam se bolje, ja sam glasala za njih, eto, iz tog razloga. Bardice, osjećaj se bolje je nešto onda ako želiš baš da pomažeš, ne znam, doniraj hranu, ne znam, uradi nešto konstruktivno, a ne da bacaš novac na te poruke, brate. Laka, mislio sam na bosansko predsjednika. Aha, Laku, pošto je pisao drugačije, okej. Okay. Nasla slično konstrakti nam. Aha, okej. Okay. Nedavno se češće... Šta? Naravno se češće neki live. Da, bišće, ljudi, stvarno, čim malo mi prođe, jer verujte mi, vi mene vjerujete da sam ja prošli petak otišla u 9 sati tamo i došla sam kući u pola 8. Od 9 do pola 8 sam bila u tom stanu, a onda na kraju sam čekala sat vremena taksi, jer jebeni taksi petkom naši je nemoguće. Tako da sam sat vremena čekala taksi, sat vremena. Nepravda je tako, da. Ja sam odmah rekao, isto kao realitima, ali isto, mogao bi svašta napisati, ali ne želim trošiti svoje i tuđe vreme za to. Dobro, verovatno slično razmišljamo, kao i većina nas koji, eto, tako razmišljam. Hvala Bogu pa smo normalni, jel' tako? Ljudi, udrite like, šta je s vama? Da se dešava s lajkovima, vi mene stvarno ne volite. To je neshvatljivo. Šalim se. Tako da, eto, nenajavljeni live, morala sam na ovu temu da uradim live, zato što zaista morala sam to da kažem, jer, znate šta, kad šaljete takvu poruku da ti na osnovu toga dobiješ po mene, zato, evo, sad trebamo mi njih da pustimo svim sportskim takmičenjima da pobede, jer i sažaljene, da tako. Evo, vidim da je sažaljenja, u Austriji sam čitala negde, da je neki lik sa nekim skupim kolima, izbjeglica kao, parkirao sve pešačke zone, svoj džip, parkirao i otišao kao gde ljudi šetaju, gde ne sme nikako auto da stane i njemu se ne može kazna da napiše. Drugi tip je rekao da kad te udari slučajno neko sa tim tablicama iz te zemlje, jel te, da si ti kriv, makar što god da on radio, ti si kriv, jer njemu se ne može ni kazna ni ništa, oni jadni nisu ništa krivi. Pa evo te, šta to znači? Šta to znači? Gde? Mislim, ja kad uporedim da su isto to radili sa izbjeglicama koji su došli pre par godina iz drugih zemalja, onda bi se desio haos na ulicama i ljudi bi rekli da ste vi ludi, brate. Ali zašto se njima to pravda? Vidite ljudi, ako gledamo sve strane, to nije nikakav hit protiv tog naroda, svakom narodu treba pomoći. Ali koja je razlika između jednih izbjeglica i drugih izbjeglica? Po meni nema razlike. Ako nisu ekonomske izbjeglice, naravno, prošli pre par godina ovi koji su dolazili, većina jesu bile ekonomske izbjeglice koje su došli iz raznih zemalja gdje nije bilo rata. I to je shvatljivo da je to meni glupost, ali opet. Poruka užasna, rat pobeđuje zabavu i umetnost, tako je. Pod zabavom podrazumemo Švedsku i Španiju na 3. i 4. mesto, a pod umetnost nas koji smo na 5. mesto. Tako je, slažem se. Dobro, za Švedsku manje više, ali nije mi se svidjelo taj njen... mislim, ne gledam celokupno ponašanje i ta njihova predstavnica Švedske koja se konstantno plazila u kameru, brate, mislim, za žene njene godine to ne bi trebala da radi. Meni je to bilo onako malo degutantno i ružno. Ne znam. Ja opet kažem, gledam celokupno kako se neko predstavlja, kako nas neko predstavi u javnosti. Zaista. Tako da, eto. Tako da, dragi moji, a sad ćemo da gledamo IDJ show, to moram da gledam, zaista je to mi omiljena emisija. Jedva čekam nedelju da gledam IDJ show, stvarno mi super i nešto mi kratko i traje i baš moram da gledam to. Tako da imam favorita koji se zove Stefan Majković i nadam se da će taj divni dečko da pobedi IDJ show i da pokaže da postoje još fini, kulturni, skromni, talentovani momci koji zaista zaslužuju pažnju svih nas i koji imaju fenomenalan glas. I ja opet navijam za Stefana i samo ću... I Đorđi mi je super, ko gleda zna o kome pričam. I Đorđi mi je super i Stefan mi je super. O devojka mi se sviđa, ova devojka iz Hrvatske, Natalija Belmax ili Balmex ili tako se preziva, neko čudno se preziva. Ona mi isto super, ali opet Stefan Majković je meni apsolutni pobednik i ja se nadam da će taj dečko da pobedi zaista, tako da eto je tačno, Nale u Beču je tako, pa da, pa znam sve ljudi, ja pratim sve, ja sam Nale Internacionale.
Ja pratim sve i nemačke i austrijske medije i sve moguće i inostrane i domaće sve, tako da eto. Švedci jako žele pobedu, oni su pored Italije zemlja koja drži najviše do Eurosong. Pa dobro, lepo, mislim, trud se uvijek isplati, naravno. Kako ko jebi ga, šta da ti kažem. Toliko su se Ukrajini predložili, pa čak i pobedu da je Švedska održi. Da, to znam. Nema više zadruga i sada ima zadruga šest. Kako sa to? Pa ja znam to već mesecima, ja vam to već govorim od kada. Znači ja sad ću vam reći, od Zimus znam da se već rade castings za šestu epizodu, za šestu ovaj serijal. Tako da, to sam znala, šesta sezona već stoji od nove godine, brate, da će biti. Tako da, ja sam vama to rekla. Ali mene niko ne sluša, mene ovdje niko ne sluša. Isto kao juče, ja sam oglasila da će da uđe jedna anonimna plavuša. Nisam znala tačno kako se devojka zove do samog kraja. Kad sam saznala, sam čula od tih mojih da jedna plavuša ulazi ženska. I meni svi pišu, ne, ulazi Tara, ne, ulazi Tara. Tara je rekla, ulazi Tara. Ja znam da Tara ne ulazi, ali meni niko ne veruje. Ja rekao, dobro, opet ste vi pametni, opet vi bolje znate. Jer ušla Tara, nije ušla Tara, naravno. Tako da, eto. Ali meni niko ne veruje, ne znam zašto, brate. Znala je Francuska pozitivna zemlja koja je stalno članica Evropske, obično olako shvate Evropsku našu blokadu pesme. Francuska iznenadila potreba da se pošle dobra pesma. Dobro, meni moram vam reći, kad je bila ona naša što je stupala za Francusku s onom pesmom? Jebote, imam je na playlistu, mogu se setiti kako se zove. E, ta mi se pesma jako svidela i stvarno, tu pesmu imam i danas na playlisti, volim da je slušam, moram reći. Kad dolaziš u Budvu, kad dolazim u Budvu, neću ove godine, stvarno, ove godine ne planiram nigde na odmor. Imam toliko obaveza oko kuće, oko milion nekih stvari, tako da ove godine nema ništa odmora. Ako stignem na Zlatibor, dodajem 3 dana, bit će super. Mada, ne znam, vidjet ću, Budvu neću skoro, neću Budvu. Barbara, da, obožavam, jeste, Barbara, tačno. Pesma je fenomenalna, jako je dobro otpevala pesmu, baš mi ona ima francuski šarm. I, eto, tako da. E, da, našla smo u Beogradu najbolje francuske krosane ikad. U Boulangerie se zove i nalazi se u Kneza Miloša 52, ne, u stvari 56 je to. To je u tom Kneza Miloša rezidenci gde radim te stan unutar ima neka fenomenalna pekara koja ima najbolje francuske krosone, francusko pecivo koje postoji. I svaki put ima moj krosan sa bademom koji od malena jedem dok sam bila u Nemačkoj i svaki dan sam ga jela za doručak. Imaju ga tamo, znači krosan sa bademom. Ljudi, znate kako je to dobro. Jao! I jedva čekam sutra ujutro, opet moram ići tamo da kupim krosan. Neću na more. Ne volim more. Ja sam tip koji stvarno ne volim more. Ja sam bela. I ja kad odem na more, ja imam jako problem sa slanom vodom, zato što ja dobijem alergiju. Znači ja se ospem, dobijem sve neke tačkice po koži. I vrućina mi ne prija. Ja sam zadnji put 2015. bila u Budvi i tada sam dobila sunčanicu prvog dana kad sam pošla do plaže. Znači sam dobila sunčanicu i bila sam 7 dana u krevetu bolesna. Tako da ja imam fobiju od mora. Ja ne volim more uopšte. Niti volim, ne volim slanu vodu. Ne volim vrućinu. Tako da sam ja više tip za planinu i tip za bazen. Znači ako već moram u vodu, mada i bazen ne volim gdje je previše hlorisano jer ona ima problem s kosom. Znači kako god okreneš je sranje. Tako da ja nisam nešto tip za more, da budem iskrena. Ošta planine, da, pa išla bi na Zlatibor. Da, Zlatibor volim, a da bi Zlatibor kao da sam ošla na Beograd, u Beograd negde izašla, tako da mi previše onako urbano već, mi nije mi više to, da budem iskrena. Tako da, ali već sam rekla, pošto je već krenulo toplo vreme, da ćemo uskoro naše bazenče na terasu i onda ću da se brčkam više ovdje, da se sunčam, jer mi imamo ogromnu terasu i baš je lepo tu, tako da evo. Tako da vidjet ćemo šta će biti, kako će biti. Dragi moji, hvala što ste bili tu. Idem da gledam sad IDJ show. Evo, i gledajte i vi, jako je interesantno. Ja vas puno pozdravljam, ljubim i sledeći live. Rekla sam, najavit ću temu. Znači, tema jeste kome sve razočarao od zadrugara koji su od prve do zadnje sezone bili. Tako da taj live će uskoro biti. Najavit ću datum, morate svi da budete tu jer tu ću da iznesem. Boga mi svašta. Voli vas nale, pozdravljam i vidimo sledeći put. Ćao.